Pozdrav, dobri moji pratioci kanala Hrana za telo. Uzgoj povrća na YouTube-u, uglavnom u avgustu kada dolaze rezultati, jednostavno prestane da se gleda, da li više nikog ne interesuje u avgustu kako je rodio paradajz, što je zapravo suština. Meni nije jasno, ali to primećujem. Dakle, samo kada se sadi, ljudi uglavnom gledaju, nakon toga kada plodovi sazrevaju, nikog više to ne interesuje. Ali evo ja da pokažem, ove godine sam prilično zadovoljan sa paradajzom, eksperimentisao sam, sadio sam i ove niske sorte, kruna, to je ova lepa kruna ovde, kao što vidite. Jako ukusan paradajz. I još jedna niska sorta, to je ovaj opšte poznati roket, njega uglavnom Italijani sade. Mnogo ukusan paradajz, toplo predlažem svakome da sledeće godine malo eksperimentiše sa njim. Pogledajte koliki je ovaj dole, malo je, pošto je velika suša i velike su vrućine, jedva su paradajzi preživeli, ali uspeli su, bit će prilično dobar urod. I ovamo su ove standardne visoke vrste koje rađaju u nedogled, ali njihova je mana što izgledaju ovako lepo, krupno. Tu zaista nema mane što se toga tiče, bespogovorno. Tu su onako ozbiljni paradajzi, što bi se rekao, za prodavnicu i tako dalje. Ali po mom ukusu imaju malo tvrđu koru i nije to kao ove niske vrste paradajza. Jednostavno niske vrste su dosta ukusnije, barem za moj ukus. Ali sve u svemu, paradajz je ove godine uspeo prilično lepo. Da je bilo malo više kiše, bilo bi još bolje, a vidite kakvi su to primjerci. Boga mi, ja sam prezadovoljan. Hteo sam ovo da vam podelim sa vama. Dakle, ono što sam definitivno zaključio ove godine, kao što vidite, ovde sam posadio praktično dva paradajza, jedan pored drugog. Tu gde je ovaj. Malo snim s ove strane, bolje će se videti. I ono što sam zaključio, kada se dva paradajza posade praktično zajednički u zemlju, nekako su savršeno kako treba da budu. Jako su rodni, dakle imaju mnogo plodova, a što je najvažnije, izgledaju jako zdravi. Dakle, ne idu mnogo u visinu, dakle nisu mnogo krupni, taman onako kako paradajz treba da bude. I to sam odradio na dva mesta ovde i u gornjem delu gde su mnogo veće vrućine, tamo je već paradajz prošao. I na oba mesta gde sam posadio dva paradajza, jedan pored drugog, pokazalo se kao jako učinkovito. Tako da ću sledeće godine sigurno da sadim u svaku rupu po dva paradajza. Jer kao što vidite ovde, na primjer, ovaj je posađen jedan. Znači on jeste krupan i sve. Krupni su paradajzi. Vidite. Ali jednostavno u nekom zbiru jasno se vidi razlika koliko je ovaj, na primjer, dao plodova paradajza. Ja sam pritom dosta i ubrao već odatle. Tako da to je onako jedna lepa stvar za znati. Ovde sam posadio i ove vrste žutog čerija. Imamo ovamo i brown cherry, isto jako ukusan čeri. Toplo predlažem svakome da isproba. Brown cherry je nešto između paradajza i grožđa. Jako ukusna sorta. Vidite kako izgleda, to je ta neka boja. Zovu ga brown. Ovaj žuti smo dobili iz nekog manastira i mogu vam reći da je preukusan. Ne znam kako se zove sorta, ali ovaj žuti praktično izgleda kao i ovaj brown, samo što je žute boje. Preukusna sorta, toplo preporučujem. Paprike su jako uspešne, prilično sam zadovoljan s paprikama. Tek dolaze, ovo je sada njihovo vreme, pogledajte koliko ih tu ima. Na sve strane samo rastu.
Paprike su jako visoke ove godine, nekako baš su džigljave, što bi rekli. Ali, drago mi je da su konačno počeli da daju plodova. Biće dosta, 1, 2. Tako da, ova klima je definitivno odgovarala paprikama, ova sušna godina, topla. Paprike će biti baš onako kako treba da budu. I ovde. Super, super. Sa paprikama sam zadovoljan. Inače, sistem kap po kap, toplo preporučujem, zaista bez njega sve bi ovo izgledalo mnogo teže i ne bi bilo tako kvalitetno. Ono što se definitivno pokazalo kao savršeno ove godine, dakle, to su lubenice. Lubenice definitivno vole sušu, jako sunce i naravno redovno zalivanje. Još nijedne godine mi nisu lubenice ovako dobro uspele kao ove. Prosto sam fasciniran. Su ozbiljne i ozbiljne i veličine. Vidite kakve su. Ovo je možda skoro i spremna. Još malo, vidjet ćemo. Blizu je, ali neka je još. Dinje isto. I njima odgovara. Te kolike su lubenice. Prilično sam zadovoljan sa njima. Imam i tamo naravno još lubenica. Ogromnih. Da vam pokažem. Pogledajte kako su lubenice rodile ove godine, pa ovo je fantazija. Vidite, 2, 3. Savršeno. I ovdje isto ima jedna velika. I dalje se šire. Dakle, još uvek će rasti. Neverovatno. Super. Eto, dobri moji ljudi. Pozdrav.